Ajde, trebijen, Đole, vrlo dobro. Idemo dalje. To je prebijen, a trebijen. Trebijen, vrlo dobro. Ja mislim nekog počeli da biju. Pa nije, shvaćati da mi. Pazi ovak, ajde na scenu. Jagoda, ti Gvozdene i ti Čika Paul. Ajde, samo polako, počinjemo sa zadnjom scenom. Samo polako. Osvetnici, komad iz narodno-oslobodilačkog života u glavnoj ulogi Gvozden Jovanović, individualni proizvođač. Dobro, Ilija. Jak proizvođač. Ajde te vidimo. Alzam, niks, fiks, krucifiks, hamol, jamol. Znači, nećeš da govoriš. Preću umreti, nego izdati svoje drugove. Tako je, bravo! A što bi mi ne govorim? Znači, nećeš. Herr major! Ubijte me, ali ništa neću reći. Hoćeš. Jače. Neću! More, hoćeš. Platili smo ima jače da govoriš. Čekaj, nešto. Pa to u komad, bre. Ja kažem, hoću da govori, ona kaže, neće da govori. I nemo se meša, Svetko, nego gledaj svoja posla i kulturnost uzdiš. Evo, ti ćemo da igraš kulturno. Langsam, aber sicher! Herr major! Bolje lepo sve da priznaš, a ne poslije da kažeš, jao što nisam znala, što nisam sve priznala, pa da te lepo na miru streljamo, ta. Neću! Zlotvore! Aha, to. Zlotvore, to sam rekla. Živorade, ova reč zlotvor ne postoji u tekstu. Dobro. Ona izmišlja. Dobro, nek izmišlja, lepo izmišlja za zlotvor. Nemci su zlotvori. Ne da razgovaram. Hoću da se pridržava tekst. Pa dobro. Švabe jesu bili zlotvori, ali ovo se ne odnosi na Švabu, nego na mene. Dobro, hoće da glumi tebe. Jagoda se pao. Vas, partizane! Živjela! Sloboda! Partizani putanj iza sebe. Putanj, tako još. Partizani, tekst iza sebe. Udri! Ovo nije bre, ovo je istina, to je umetnost bre. Milicija! Ubiće me! A stani bre kad kažem, ja sam ovdje reditelj i neki drugi meni ne da slušate. Pa šta bre ako si reditelj? Pa kakav je ovo način ovdje? Hoće da me ubiju, a i tebe sram te bilo. Ovo partizan neki, a biješ narod u glavu. Šta bijem? Bijem Švabu. Ko je bre Švabe? Ti! Jesi čuo Živorade? Dobro, u redu. Ja Švaba. Jesam, ti si Za hoćeš Švaba. ti pred suda odgovaraš, znaš? Što bre pred Ako sud? sam Gvozden, nisam Gvozden i krst. U redu, Gvozdene, pa zbunio se čovek, nije Nije teo. se zbunio, haha. Znam ja odakle vetar duva. A jel znaš? Znam. Kad znaš, onda neka zna i celo selo. Narode, od Nikoliju vetar duva. Ja sam ova Gvozdena, ova svingera, uvatio kad je noćom napadao nezaštićenu udovicu u njenu rođenu kuću. Jedva sam ženu odbranio. Jao! Odvežite me! Laže, sve laže. Jao, odvežite me, ja ću da mu sudim! More ne treba mu narod! Ili Gvozdene, slušajte ko je Gvozdene. Šta bre? Meni Gvozdene, žene napadaš. Živorade, drži me! Ću da se one sve